U Narodnoj biblioteci Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi utorak 18. februara održan je koncert klasične gitare Luke Božanića. U toku svog školovanja Luka Božanić osvajao je nagrade na mnogim takmičenjima. Učestvovao je na Koblenc Gitar Festivalu, aktivni je učesnik Gitar Art Festivala u Beogradu, od osnivanja ove manifestacije i na mnogim drugim festivalima u zemlji i inostranstvu, gde je pohađao master klas radionice kod istaknutih profesora. Bavi se pedagoškim radom i jedan je od osnivača i aktivni član udruženja Beogradsko gitarsko društvo. Srednju muzičku školu Josip Slavenski, odsek solo pevanje, završio u Beogradu u klasi Vesne Opsenice. Sa gitaristom Vukom Dragićevićem predstavio je svoj projekat približavanje muzike engleske renesanse domaćoj publici, izvodeći dela za dve gitare i gitaru i glas. Aktivni je član Artish Lab tima, gde izvodi interaktivne zabavno-edukativne koncerte za bebe i decu. Koliko znamo, vama nije po prvi put da gostujete ovde u našoj biblioteci? Nije, ja sam već, ajde kažemo, stari gost ovde i imam iskustva i kao predavač ovde, pošto sam radio u muzičkoj školi, a da mogu da kažem da mi je ovo sad već treći nastup u ovoj divnoj sali biblioteke. Luka, recite nam za početak da malo bliže upoznamo naše gledaoce. Zašto ste se odlučili za klasičnu gitaru i recite nam kada ste krenuli sa vašim muzičkim školovanjem? Krenuo sam već jako rano, u početku, dakle, u sredini osnovne škole sam se već odlučio za to i znao sam da ću ići u tom pravcu dalje. Tako da, pomogli su mi razni festivali u koji su se održavali u Beogradu, kasnije sam odlazio u inostranstvo i zainteresovao se za sve to još više. Vi ste inače rođeni u Šapcu, tako? I Šapca, tako je rodom. Upravo. I radili ste kao profesor gitare u muzičkoj školi Božidar Trudić, Smederevska Palanka, u izdvojeno odeljenje u Petrovcu na Mlavi. Zašto više ne radite kao profesor? Pa prosto prebivalište mi je u Beogradu i prosto nekako usledio je poziv da pređem za Beograd i 5 godina sam bio ovdje, ja mislim, celih 5 godina. Pa, da, i jako lepo iskustvo bilo ovdje. Šta ste večeras pripremili za petrovačku publiku što se tiče repertoara? Repertoar će biti najviše moderna muzika je u pitanju. Ja imam utisak da onako i nekome ko se ne bavi klasičnom gitarom ili da ne sluša previše klasičnu muziku, da će mu biti zanimljivo. Dakle, uglavnom je moderan, savremeni kompozitori uglavnom. A recite nam nešto, kakva su vaše iskustva što se tiče dece iz naše okoline? Koliko su deca talentovana? Govorimo naravno o gitari. Pa mogu da vam kažem da sam baš u ovom kraju imao i svoje najveće uspehe što se tiče profesure i apsolutno se slažem sa vama, znači ima jako puno talentovane dece iz ovog kraja i jako lepo mi je iskustvo bilo ovde. Da li sada trenutno radite negde kao profesor? Radim u muzičkoj školi Petar Konjović u Beogradu. I kakva su deca u Beogradu? Da li postoji razlika neka? Ima razlike, ali prosto talentovane deca ima svugde. Luka Božanić je predavao gitaru u muzičkoj školi Božidar Trudić, Smederevska Palanka, izdvojeno odeljenje Petrovac na Mlavi. Na koncert su došli i sada već njegovi bivši učenici. Razgovaramo sa jednim od učenika Luke Božanića. Ilija Kostić je sa nama. Ilija, reci nam nešto, kakva su tvoja iskustva što se tiče odnosa profesor-učenik? Pa ovako, ovdje meni dosta pomogao što se tiče tehnike. On je pomogao meni da se usavršim u tom svetu i šta znam, posle sam u srednjoj škole. Nedostajao mi je naravno i jako izuzetno dobar pedagog. Družili smo se isto dosta dugo i naravno i dalje se družimo. Večera si došao da ispratiš upravo koncert. Da, kao bivšeg profesora i tako. Eto. Pa da očekujemo uskoro možda i neki tvoj koncert, da, upravo ovde. Da, to će biti, ne javit ćemo sve kad će biti koncert
i očekujem isto da se dopuni sala, tako, isto kao i večeras. Narodna biblioteka Đura Jakšić i muzička škola Božidar Trudić Smederevske Palanke izdvojeno odeljenje u Petrovcu na Mlavi imaju veoma uspešnu dugogodišnju saradnju, a s obzirom da je Luka radio kao profesor u ovoj muzičkoj školi, imali smo prilike da vidimo puno puta nastup njegovih učenika, dakle učenika muzičke škole Božidar Trudić. Tako je, pozdrav vašim gledalcima, pa jeste Luka radio u muzičkoj školi Božidar Trudić, odeljenju Petrovcu na Mlavi i zaista ta saradnja postoji već dugi niz godina. Luka, nažalost, ne radi više u Petrovačkoj školi. Naravno, pretpostavljam da su bolje uslovi gde je u školi koji sada radi, a i naravno iz ličnih razloga je tamo, ali svakako saradnja sa bibliotekom i sa njim se nastavila i vrlo sam ponosna zbog toga, jer Luka je najpre sjajan predavač, sjajan pedagog. Učenik je svoju klasu koju je nasledio, doveo je, mogu reći, do savršenstva, jer je sve te učenike, nadam se, vidjet ćemo večeras, možete i sa njima da popričate. To su priznanja, nagrade, sa takmičenje, zaista jedan kvalitetan rad i meni je žao što su učenici ostali bez njega, jer je jako nezgodno kada naviknete na jedan stil nastavnika, na njegov rad i uopšte na postavku same osnove, koja je jako bitna u muzičkoj školi, da vam kasnije da se to promeni i da naravno svaki pedagog ima svoj stil i naravno svako na svoj način podučava učenike, ali zaista kada vi u kontinuitetu radite sa istim profesorom, to je itekako dobar utisak, ostavlja itekakav kvalitetan rad. Naravno, to se kasnije i kroz dalje školovanje vidi, jer je, kao što sam već rekla, kada se postavi dobra osnova u nižoj muzičkoj, kasnije nema problema. Samo se nadograđuje i samo se još dodaje znanje i naravno iskustvo i takmičenja, i ovakvi koncerti su jako bitni upravo za njegove učenike i za sve one koji tek počinju ili su ljubitelji klasične muzike, da vide kako od onog osnovnog početnog tona na gitari može da se dostigne, evo, da se odsvira i solistički koncert. Ono u što smo sigurne je svakako da će publika večeras uživati u koncertu, jer je na repertoaru jedan veoma sledi jedan veoma interesantan repertoar. Pa tako je, doduše Luka kada nam je preporučio i ranije naše goste, uvek su to bili zanimljivi programi, raznovrsni, od nekih ranijih epoka do modernih kompozitora, i zaista uvek bude zanimljivo, ali kažem, najzanimljivije je učenicima koji bukvalno ostanu bez teksta, jer oni su negde na nekom početnom nivou i onda zaista treba mnogo rada i vežbanja, ali sve to može da se postigne. Publika u biblioteci imala je priliku da uživa u zvucima gitare i muzičkim delima koja su poznata široj populaciji.